još jednom čestite, poljubim. Kako se osjećaš sada? Pomešano sam još, ja znači stvarno ne znam kako je. Pre svega, ali evo dobit ćeš i darove. Dobit ćeš i darove, evo. I veliki ček na 50.000 evra. Dakle, Delta Generality je dodelio životno osiguranje i Nataša Đurđević. Nataša, izvini, molim te, ali ovo je, vidite, veliko oduševljenje. I treba da se raduju, bilo je lepo gledati. Možete da im čestitate slobodno. Dakle, Andrej, dobio ček od 50.000 evra. Dakle, još jednom za sve vas, kraj malih ekrana, nakon velike borbe, pobedio je Andrej Maričić. Još jedan aplauz.